I za tvoje sećanje budi na prošle dane, na ljubav od ljudi ostaće samo moje i tvoje sećanje, sećanje na prošle dane, na ljubav od ljudi ostaće samo moje i tvoje sećanje, sećanje na čaj za dvoje, sećanje, sećanje na čaj za dvoje, sećanje, sećanje na čaj za dvoje. Beograde, dobro veče. Beograde, dobroveče. Večerašnja emisija biće posvećena Jovanu Ćirilovu. I trudit ćemo se da to ne bude ni prepatetično, trudit ćemo se da ne uzburkavamo duh, već da prosto objasnimo taj fenomen Ćirilov. Šta je on značio našoj kulturi, građanskom duhu, kako se spaja kreativan um sa vrlo pragmatičnim delanjem. I vidjet ćete zašto je prosto Ćirilov bio taj renesansni tip ličnosti. Odlučili smo da pozovemo ljude koji su neki do posljednjeg momenta bili s njim i radili zajedno u kancelariji. Neki su radili 10 godina i više u toj relaciji zaposleni direktor i neki svedoče o toj večitoj inspiraciji. Zapravo svi svedoče o toj večitoj inspiraciji. Ajde ovako da počnemo. Aleksandra Delić, producentkinja Bite festivala, Nenad Prokić, dramaturg i Jelena Bogavac, reditelj. Dobroveče. Ja sam onda odmah htjela vas da pitam za početak, a da kažem da krenemo kronološki. Vi ste došli u JDP 86. 7. je li tako? Kada je... Ali ranije smo, Jovan i ja, počeli saradnju. Još kao student sam ja na Gavelinim večerima ušao u uži izbor kao dramski pisac kada je Hrvatski Faust pobedio. Rudi Šeligo, Goran Stefanovski, ja smo bili u užem izboru za nagradu Gavelinih večeri. Jovan je bio u žiriju. I kada je moju dramu stavio uži izbor za Gavelinu nagradu, onda je me pozvao telefonom da se upoznamo. Ispostavilo se da živimo jedan preko puta drugoga, ja sam znao, naravno. Ali eto, to je bilo 80. možda, a 5 godina kasnije, kada je on napustio Miru Trajlović i otišao u Jugoslovensko dramsko, onda je pozvao mene i tada sam ja postao dramaturg, pisac Jugoslovenskog dramskog pozorišta. I to je zapravo to veliko pogled u vašem životu, 10 godina. On je meni bio direktor tamo 10 godina i posle sam ja njemu bio direktor 8 godina u Bitev festivalu i Bitev teatru. U stvari, on je samo u Bitev festivalu bio. Ali taj poslovni odnos je bio uvek u
nekako protkan sa prijateljstvom koje smo gajili. Ja sam imao pristup biblioteci njegovoj velikoj. Jedan od retkih ljudi koji je to mogao, možda jedini zapravo. Imao sam uvek... Da, otključan stan za moje potrebe u njegovoj biblioteci. Poznavao sam njegovu majku, Tkamucu. I proputovali smo pola sveta zajedno na gostovanjima i za Bitef i za Jugoslovensko dramsko pozorište. Tako da, mene plaše te praznine koje ostaju za takvim ljudima. Sve više takvih praznina, one su nenadoknadive, zbog toga što ljudi kao što je bio on nadoknađuju nešto za sve nas. U toj rupi u koju smo upali posle raspada bivše države Jugoslavije i iz koje se nismo pomerili, oni su za nas nadoknađivali mnogo toga. Ulivali su nadu da nismo baš toliko posrnulo društvo, a jesmo. Obećavali su samim svojim postojanjem neko ispunjenje. Međutim, mi smo društvo u kome jedan epohalni festival koji je on stvorio se pretvara u regionalnu smotru u kojoj desetogodišnjaci prebijaju 80-godišnjake i mislim da to pojedinci ne mogu da nadoknade u potpunosti, niti čak da nam daju lažnu nadu da smo nešto manje posrnuli nego što jesmo. Nažalost, opomene sa smrtima koje nas snađu, kao što je njegova, nas bolno podsjećaju na to koliko je ovo društvo banalizovano u poslednjih 25 godina. A koji je pridev, recimo, koji bi pridev najbolje mogla da opiše, Jovan, ako bismo morali, baš moramo samo jedan? Upornost. Bio je strahovito uporan čovek, neljudski uporan čovek, za ono za što je bio zainteresovan. I tu je veoma duboko zadirao u problem. Za sve što nije bilo u tom domenu, bio je vrlo površan. Takav je bio. Kada govorite o toj praznini koja će uslediti, da li je vama poznato kako je to u nekim drugim, boljim društvima, ako već se prepozna neka izvanredna ličnost, da li se oko nje stvara neka ekipa koja će otprilike da uči, da upija to znanje, da bi na neki način postojao kontinuitet, da ne bude upravo ta praznina, ili to zavisi od te ličnosti, koliko ona prihvata te saradnike ili... Zavisi od društvenih performansi koje je društvo sposobno u datom trenutku da obezbedi. A pojedinac onda tu može da doprinese ili ne može. Ne možeš ti da doprineseš u nekom društvu u kome ne postoji nikakav odgovor društveni, niti potreba za nečim što je moderno, za nečim što je savremeno, za nečim što je tolerantno, za nečim što nije mržnja. I onda to može da se u jednom skromnom domenu plasira, ali na velikom društvenom planu, kako je on uspevao 70-ih, 80-ih godina, to, nažalost, prevazilazi moći jednog pojedinca. Potrebne su društvene performanse i društvena pozadina na kojoj nastaju ostvarenja velikih pojedinaca. Ali možemo pitati Aleksandru, pošto je Aleksandra, tako reći, najmlađa Jovanova saradnica. Kakav je onda bio odnos Jovanov prema mladima i prema saradnicima? Pa ja mislim da svi mi u Bitefu nekako smo Jovana doživljavali kao neko je ovih dana i nazvao dobrog duha, a to je najmožda i tačniji naziv. I da su svi možda i nesvesno i možda tek sad shvatili da je on svima nama bio i veliki učitelj i veliki mentor. Ali on ima jedan specifičan odnos da nikad sebe nije nametao. I da je ono što ja mislim da njegovu ličnost užasno krasi i da je toga sve manje sada, on je svoje znanje nesebično delio. U smislu da ga nije krio, da nije kalkulisao kad će kome da kaže, da je nesebično pomagao i da je sve svoje ideje prosto otvoreno pričao. Tako da na Bite festivalu naročito on okuplja svake godine iznova neke razne volontere, neke razne mlade ljude. Međutim, svi su oni jako i sa velikim poštovanjem, ali i s velikom ljubavlju prihvatali Jovana, a on je bez ikakvih predrasuda, nekako uvek raširenih ruku čekao sve naše nove saradnike. I bez ikakvog, čini mi se, straha, a to smo nekad i mi sami sebi, mi kao mlađe kolege znali da zamerimo, kad nam dođu neki mlađi volonteri, pa shvatite u jednom trenutku da se bojite da li ćete im dati nešto da urade. I onda sebe prekorite u jednom trenutku, ali jedan veliki Jovan Ćirilo pored vas koji je
tri puta stariji od svih vas, ali koji je nepogrešivo umeo da proceni saradnike, znači posle te procene, apsolutno je otvoren ka mladim ljudima i veruje i prepusti im da rade. Mislim da je to sad, koliko je ta razmena uspela ili nije, teško je porediti s Jovanom. Čini mi se da je Jovan jedan, jedini, neponovljiv i da su takve osobe kao oni neponovljivi, ali ta razmena znanja, barem u Bitefu, u našoj kancelariji je stalno tekla i nikad niko nije imao, ni pored nekog strahopoštovanja, nije imao bojazan da nešto pita, nije imao bojazan da kaže svoje mišljenje, što, verujte, nije uvek lako, mislim, pogotovo radeći u kulturi, okruženi svim velikim imenima, uvek iskalkulišete šta ćete da kažete. Nije to baš tako jednostavno reći svoje mišljenje i da li ćete dobiti etiketu da ste nešto pametno rekli, složili se sa nekim ili ne. Nama je to bilo, barem ovoj ekipi koja sada radi, u saradnji s Jovanom potpuno strano i mislim da smo tek sad toga baš onako svesti. A Jelena, tvoja priča o tome kako si upoznala Jovana Ćirilova najbolje i simbolično otkriva jedan deo njegovog karaktera. Jovan je izuzetno radoznao, veseo čovek bio koji je se neočekivano nalazio na najneočekivanijim mestima u okviru onoga što ga je zanimalo. Kako je to bilo pozorište, ja mislim da nije postojala ni jedan mali pozorišni događaj koji je izbegao iz fokusa Jovana Ćirilova, te tako na prvoj godini u okviru Bele festivala, čiji je program tada uređivala Ivana Vujić, mi mladi reditelji smo radili neke svoje letnje predstave na otvorenom i tako. I ja sam režirala Alkestu, to je bila moja prva režija i okupio se neki svet i tako. I, znači, smešna školska vežba i neko čuči pored mene i ovako me cimne i kaže: ko ti ona i ko ti ona? I ja se okrenem da se obracam i kažem: to je Herakla. I vidim Jovana Ćirilova kako čuči na mojoj pozorišnoj vežbi na prvoj godini. I od tog trenutka pa do, evo, sada, do smrti, za tih koliko, 20 godina, 25 godina poznanstva, 20, ne znam da izračunam, i rada u Bitefu koji traje od 2002. godine, sa njim i na festivalu i u teatru, zapravo ono što je nekako najbolje mogu da definišem naš odnos u tome da se njegova izvesna estetska, karakterna i umetnička podrška i obraćanje pažnje na ono što ja radim ili na ono što Minja Bogavac i ja radimo nikad nije izgubila intenzitet, nikad nije promenila praktično pravac delovanja. Ja mislim da je Jovan Ćirilov bio jedan od retkih ljudi koji je pogledao sve te naše slam i ostale nastupe uličnih performansa, izvođenja po raznim beogradskim klubovima. Mislim, zaista, on je ono od najnevjerovatnijih mainstream situacija u kojima je kao ambasador kulture, kao veliki vitez i kralj kulturne diplomatije ove zemlje, do toga da ga možeš videti, eto, tako u Žici, Kjubu ili nekom koslem klubu gde mi politizovano nešto govorimo javnosti kao jako je. Zato je strašno dobro poznavao, tačno je razumeo, što je jako važno, jer to su jako retki ljudi, zaista. Uglavnom to je masa ljudi koji polovično poznaju zapravo pozorišni život, zato donose, imaju totalne predrasude, ogromne rupe i mrakove i nepoznavanja. I on nije mogao da dozvoli sebi rupe, mrakove i profesionalna neupućenja, da tako kažem. I stvarno je ono na neki način jedan njegov dan verovatno stajao u tri dana nečije životne prakse i stvarno je mogao da bude na 10 mesta u isto vreme i možda je bilo i 3-4 Jovana Ćirilova. Da, neka vrsta socijalne magije u njegovom slučaju je stvarno neporeciva. Radost, ogromna radost za prema života. Sani, nemoj sve odmah da isključiš u ovom prvom pasu. Ali i ogroman cinizam i neverovatan humor i sad ću malo da ćutim. Dobro, mi da kažemo da smo imali tu radost da je Jovan Ćirilov sarađivao sa našom televizijom i dve godine sa Aleksandrom Mandićem su radili emisiju koja se zvala Ćirilovi. Predlažem da vidimo kako se on snalazio i ulozi TV voditelja. Super. Thank you.
očigledno, danas ćemo pričati o pirotskim ćilimima. Sa mnom je Vladimir Gavrilović, stručni savjetnik i saradnik preduzeća Komdora iz Pirota, sam rođen u Pirotu, znači Piroćanac. I on će mi pomoći da otkrijemo tajnu ćilima pirotskih, koja je mnogo složenija nego što čovjek pomisli na prvi trenutak. Ja mogu da kažem da sam se rodio na pirotskom ćilimu u Kikindi, gde se oni ne proizvode, dosta daleko od Ande. Nikada nisam pretpostavio da iza tih šara postoje velika istorija, dugogodišnja, gotovo da kažem vekovna. I veoma sam srećan da evo sada otkrivam sve njegove tajne. I pre svega, Vladimire, ja predlažem da napravimo razliku između ovoga što je ćilim i tepiha. Sad, ovo je zapravo snimano u ovom studiju. Jeste. Da. Prošle nedelje je bio ovde Aleksandar Mandić, reditelj, pa ćemo čuti i njega kasnije da još upotpunimo taj predivan mozaik koji se zove Jovan Ćirilov. Da nastavimo priču, Jovan je, seća se, bio je tu i pekar Aca i različiti gradski likovi umetnički su dolazili u njegova, ajde kažemo ovde, atelje na 22. spratu. Taj širok duh koji se interesuje za dosta stvari, je, i sad ne znam što da kažem. Ali je, ali tačno, tačno. Mislim, to i može. Jedna od prvih impresija, evo sada sa Vladanom, kad smo pregledali ove materijale, videli smo da Jovan tu deluje neobično mlado. I to je nešto, a imao je preko 70 godina, na primjer, na ovom snimku. Upravo je to nešto što njegovi prijatelji, poznanici, saradnici su isticali, ne samo mladolikost, nego ta mladost duha. Čak mislim da je baš Aleksandar Mandić Čitulju objavio, napustio nas je najmlađi Beograđanin. Dečko. Pa on je bio jedan od onih ljudi za koje smo mislili da neće nikad umreti. I tako je izgledao. Bio je mladolik, nikada nije pušio, nikada nije pio. Jedan put je posle premijere popio čašu šampanjca u Jugoslovenskom dramskom. To je jedan jedini put da sam uopšte video da je liznuo alkohol. I ponašao se užasno posle toga, jer nema iskustva sa alkoholom nikakvog. Ali to njegovo direktorovanje Jugoslovenskim dramskom je poslednje veliko direktorovanje jednim pozorištem u Srbiji. On je bio 14 godina, ja sam proveo 10 prvih godina njegovih s njim. Na dva plana se odvijala taj njegov angažman u Jugoslovenskom dramskom. Jedan je bio popunjavanje velikih rupa koje postoje u našoj kulturi. Mi nismo još ni sve Grke preveli, ni dan danas, a kamoli tada. Igrao se Aristofan, Per Gynt, Ibsenov, igrali su se ptice Aristofanove, Vedekind i sve stvari koje nikada nisu igrane. Da nabrojim samo neke, to je bio jedan stub, a drugi je bio nacionalni repertoar koji je iznosio kao reditelj Dejan Mijač sa Selenićem, sa Sterijom, Nušićem, i to na veoma upečatljiv način. Verovatno najbolja predstava Jovanovog mandata je u režiji Mijača Rodoljupci u antologijskoj scenografiji, predstava koja je najavila ono što će da nam se desi. U antologijskoj scenografiji Tabačkog gomila fekalija, brdo fekalija na sred scene i po njoj se pentraju srpski rodoljubci, prepiru, lažu se, tuku se, ne znaju koje su srpske boje, a veliki su rodoljubci i tako dalje. I to je bila za mene predstava broj 1 tih 14 godina, sigurno. Kad je bila premijera? To je bilo 1986. Ja sam je gledao bezbroj puta i učestvovao sam. Da, to je bilo 86. i to je bila najava, ja mislim, prilično jasna. U stvari, Sterija je već najavio, tako da je Mijač i Jovan su samo pozvali Steriju da kažu ono što nam sleduje, i tako je i bilo. To pozorište je tada još uvijek bilo sposobno za velike premijere, ne samo jugoslovensko-dramsko, nego i mnoga pozorišta u Srbiji. Toga više nema, jer pozorište nije važno više u ovom društvu. Ono je otišlo negde u zapećak.
nije se ni promenio sistem u pozorištu, tada je to državi bilo važnije mnogo i mnogo se više sredstava odvajalo. A i u pozorištu su se raspravljale velike društvene teme koje se nisu mogle raspraviti na nekom drugom mjestu. Od Golog otoka do pitanja političkih sloboda u socijalističkom društvu, jedne velike države. I tu su se osvajale mnoge slobode i Jovan je bio tu. On je na kongresu konačno partijskom, bio je član partije. Na kongresu je prvi put progovorio o nečemu što je bilo krivično delo u to doba, a to je današnje LGBT pitanje. On je tada vrlo hrabro to rekao, ali to društvo je već bilo sposobno da apsorbuje tako moderne ideje. Naravno, nije doživio neke konsekvence, neke posledice? Ne, nije, nije. Pa znao je onda iz računa koliko je društvo sposobno da primi novina. Ali bez obzira sigurno hrabri. U pozorištu sigurno je bio hrabri nego u političkom životu. U političkom životu je imao jedan potpuno legitiman kurs da koristi establishment da bi promovisao nešto drugo. I on je unapredio ovo društvo, pre svega preko Bite festivala i preko Jugoslovenskog dramskog, preko ateljeja u kojem je radio. Moja prva premijera je bila u ateljeju sa njim i sa Mirom Trajlović, 83. Oni su doprineli modernizaciji države u jednom društvu koje je doživjelo tada sam zlatni vrh svog učešća u svetskoj istoriji. Posle toga smo se sručili u sitnu meru u kojoj smo i danas tu i kažem da više ti pojedinačni napori određenih ljudi jednostavno nisu dovoljni. Potrebno je nešto mnogo više, potrebna je društvena atmosfera i nešto da bi takvim ljudima omogućilo delovanje. Jelena, pričali smo o tome da je zapravo on imao tu vrstu socijalne i emocionalne inteligencije. Apsolutno. Znači i ta neka urođena diplomatičnost. Ne, pa naravno, ali ja mislim da je to baš ovo što na neki način govori Nenad, samo što ja i nemam toliko... Mislim, loše bi se osjećala da za ovih preostalih 20 godina od kad je sve posrnulo i ništa ne postoji, ja u stvari živim. Nekako ne mogu da prihvatim da je to sve baš tako stravično kako sada Nenad plasira. Ili ću se praviti da nije tako stravično, jer od nečega moramo živeti. A mislim da je od neke radosti, hoću da kažem, moramo živeti. A mislim da je to bila nekako... Osnovni Jovanov pristup životu, pristup kancelariji, pristup razgovoru, bilo početku bilo kog dijaloga, kraju i sredini, bila je jedna ono savršena doza dobrog humora i cinizma kojim je stvarno znao da onako plasira načine i započne kao, ne znam, najzanimljivije recimo kao teme, ideje i poruke. Prosto nisam razumela pitanje. Ako hoću da odgovorim, majke. Ne, evo... Da, možemo da pustimo sad još jedan insert ovog puta iz emisije koje ja radim. To je Agape, gde smo govorili o umetnosti. Gosti su bili Jovan Ćirilov i Vladeta Jerotić. Kada smo govorili o toj njegovoj hrabrosti, jedna od tema je bile su i snovi. Sad mislim da u ovom insertu to baš neće biti pušteno, ali govorio je da je u snovima bio, da kažemo, kukavica, da neke stvari nije smeo da uradi, dok je to u realnom životu činio. Ali sad je ovde u ovom insertu ispričao kako ga je jedan san proganjao 5-6 godina. Evo sad ćemo da čujemo. Da li vi, gospodine Ćirilov, sanjate? Da li beležite vaše snove? Da li ih analizirate? Ja nisam kao Krleža kojim se učinilo, on ima knjigu o snovima. Ja mislim da je on to izmislio. Nemoguće da čovjek stalno sanja ono što piše i o svojoj literaturi i sve. Evo, ja ću sad vrlo ukratko da kažem jedan svoj san. Ja sam sanjao već 5-6 godina isti san, a to je da sam u Americi, da ne mogu da otputujem, da neću stići na avion. Nikako neće. Nerviram se, a stojim zakopan i sve to. I to u raznim ovim ambijentima. I to sam ja negdje izjavio. Javlja se jedan glas. Kaže, ja hoću da vam protumačim. Kaže, šta ja mislim? Pa ja mislim da je to, ja kažem, moja briga zato da budem tačan i ta pedanterija. Nekakva sve to, stalno sam to. Kaže, uvek se odbacuje prvi odgovor, svesni. Ja ću vam reći, vodi me. I zamislite do čega dođem. Baš interesuje vaše mišljenje. A možda nije tako lako reći svoje mišljenje o tom mom snu.
kaže, vi u stvari imate kompleks da niste dovoljno Srbin. Znate. I sad da vam kažem, sad ne bih vam to pričao, da nije se desilo to da sam sad od sad počeo da sanjam da ne mogu da odem iz Rusije. Kao rezervna srpska nacija. Pa, da. Jovan je na neki način prilično klasičan čovek, mada niko to ne bi rekao za njega. Prvo, on je završio filozofiju, vrlo retko se izražavao filozofskim rečnikom, zato što je bio nekako pravi starovremski građanin. Prosto stajao je na stanovištu da čovek ne sme previše jasno da izražava svoje stavove i da ne sme previše javno i da ne treba previše glasno da ih izražava, što je jedna od osobina francuske klasične tragedije, da autor ne sme previše jasno da izražava svoje mišljenje. I to je on zaista vrlo retko radio, bio je odličan u tome kada je radio. Ja sam najviše voleo kada bi davao neke, ajde sad uslovno rečeno, filozofske izjave koje su pametne, jeli? A on se toga veoma mnogo uzdržavao. To je netipično za intelektualca u Srbiji, gde svako glasno uzvikuje ono što misli i što jače to vikne, misli da je uspešniji. S te strane je on bio jedan građanin netipičan i uopšte bio pojava netipična za srpske intelektualce. To je verovatno i zbog toga što je poreklom iz Kikinde, iz jednog dela naše države koji je bio pod uticajem drugih kultura mnogo više nego svi ostali delovi. Njegova majka je jedne nedelje išla u pravoslavnu crkvu, druge nedelje u katoličku, koja je bila blizu tu i jedna i druga. To je njoj bilo potpuno normalno, govorila je nemački, francuski, mađarski. To je verovatno tada bilo takođe normalno. A Jovan je govorio desetak jezika, sve veoma površno naučio, ali se snalazio na njima, u tim jezicima se snalazio dosta uspešno. Sporazumevao se i uspevao da prenese sve što je želeo da kaže i razumeo je dosta sve. Čak i kineski. Da, to sam sad. Čak i kineski, da. Ali evo, pošto je on beležio i tumačio svoje snove, evo malo da uđemo sada u domen umetnosti i pozorišta. Koliko je po vašem mišljenju korisno to za jednog umetnika da neguje svoje snove, odnosno da ih beleži, tumači? Koliko je uopšte pozorište snoliko? Koliko je ono ima tu neku snoliku formu i sadržaj? Mislim da nemam ništa od svega toga. Pozorište je duboko kopanje i oranje, težak posao, jako težak posao, pogotovo direktorski i glumački i rediteljski. Pozorište je od uvek imalo dve otvorene rane, vlast i novac. I ono je proizašlo iz rituala, iz nekih tamnih seksualnih sloboda u praistoriji civilizacije i zadržalo je te atavizme do dana današnjeg i ne možemo precizno da kažemo kako se nešto u pozorištu stvara. To je uvek, pozorište ima svoje senke i od tih senki živi. Ono je u konstantnoj krizi i u srećnim vremenima kad ima više novca, ono živi nekako od svoje krize i na neki način je to je jedna od tri najstarije ljudske institucije. Crkva, javne kuće i pozorište. Verovatno postoji razlog zašto to postoji hiljadama godina. Pozorište je potrebno zajednici, pozorište može da promeni svet, pozorište može da učini boljim život. To je jako naivno, jel da? Da, ali bez te tri naivne floskule ne može da se prođe kroz dan. A čini mi se da se malo Jovan u odnosu na taj, na duboko osjećanje besmisla zapravo tog nekako uvek pravio pomalo lud, pomalo neprisutan i da je to u stvari pokrivao nekom stalnom žurbom i akcijom. I mrzeo je te tako naše voljene cinične floskule tipa da je svet veliki, da se nema gde, i on onda govorio da se uvek ima gde, da se uvek ima gde, i on je zaista i obišao taj svet koliko, mnogo ga je obišao. Nije stigao u Australiju, dode, toga je peklo, strašno. Da, da. Nikada nije bio u Australiji, obišao je stvarno skoro ceo svet i ja bih uvek ga podsjetio da nije bio u Australiji, što je nerviralo. Sad znam da vam kažem nekoliko, evo kakav je bio, recimo, putovali smo jedan put u Maribor,
još je bila Jugoslavija, Marina Čuturilo, pokojna takođe, Jovan i ja u vozu smo bili i Jovan je onako neurotično jeo neki keks, potpuno i mrvio po onom kupeu, padalo je dole. Marina Čuturilo je naravno pričala non stop, bez, ni dah nije uzimala. I onda Jovan kad je pojeo taj nesretni keks, je ustao iz jedne ovakve torbe, ovolika je bila, otvorio je tu torbu, u njoj su bile dve knjige i usisivač. Ona je za mrvice. Usisao to što je izmrvio. I onda je usisao ovako sve, da, seo i zacrveneo se. Ja nisam mogao da verujem. Marina ništa nije ni primetila. Ona je pričala i dalje. Ja nisam mogao. Znao sam čoveka već 15 godina, ali da u torbi nosi dve knjige na put od 3-4 dana i usisivač, to zaista ni od njega nisam mogao da očekujem, ali je tako bilo. Kunem se. Pa to je baš pozorište na delu, teatar na delu. To je čovek na delu, kao što je bio on. Evo, i Aleksandra zapravo ima priče o putovanjima sa Jovanom. Pa, ja pamtim neka putovanja sa njim gde je Jovan nekako potpuno dobijao drugu boju, drugu dimenziju, drugačije upoznate ljude zapravo na putu. I taj njegov neki mladalački duh ili kako je Anja Suša u svom govoru rekla, taj čarobnjak vremena koji je sve stizao i ja volim da kažem nekako bio mlađi od svih nas zajedno, na tom putu se to zaista videlo. A ja pamtim jedan kad smo išli u Milano i posle nekog jako dugog i napornog puta, naš program je započinjao negde predveče tek. Ja sam sama sebi napravila neki ogroman raspored koji je mogao da stane u 3 dana, malte ne. I uvek bi ti putevi započinjali, da, to je lepo reći, u avionu Jovan ponese jedno 3-4 mape i još 3-4 vodiča, verovatno jedan iz 60. godine, drugi 70. treći 90. dok vi sletite, vi već znate ceo grad u koji dolećete i to je jedna živa enciklopedija prosto, to je nezamenljivo, takva vrsta turističkog vodiča u avionu dok ne sletite, sa svim tim mapama koje verovatno nigde ne bi se našli, pošto je obožavao mape. Kad smo sleteli, sve znamo i nekako je to uvek bilo nenametljivo ko gde hoće dok ne počne neki oficijalni program. Na kraju se uvek dogovorimo da idemo zajedno zapravo. Sad moj plan je bio zaista dovoljan za 3 dana, međutim Jovan je rekao ne, ići ću ja sa tobom. U redu, ja sam shvatila, sad ćemo vjerovatno pola tih aktivnosti obići. Mi smo zaista imali jedan period vrlo aktivan i onda sam ja, to je još bio početak mog rada, vrlo kulturno pitala, dobro Jovane, ali hoćete da idemo da ručamo? Znaš ti, ona onako se presla, rekao, što već si ogladnela? Rekao, pa ne, ja to zbog vas, ma ne, imam ja keks. I naravno, izvukao keks, rekao da ja pošto i ovako ne jedem baš puno, meni je to bilo odlično, znači stižemo. Posle još nekog perioda, prilično mi smo u Milanu s jednog na drugi kraj, ono što se zakazuje po 4 dana unapred, mi smo sve u jednom danu obišli. U jednom trenutku shvatim ja i kad sam putovala s mlađim kolegama, pa svi vole da se odmore, jer nas sad čeka neke 3-4 predstave uveče. Dobro, Jovan, idemo sad da se odmaramo. Već si se umorila. Ne, možemo dalje. Pa naravno, smo planirali sve da uradimo. Mi smo na kraju sve uradili, došli do hotela, pošli na predstavu, odgledali 2 predstave. Kako to već u Italiji biva, sve je kasnilo. Jedan posle ponoći je. I mi tamo čekamo još jednu od nekih manjih predstava da odgledamo. Oni su dali večeru, mi jedemo, organizatori prilaze i krajno onako suptilno kažu, pitajte gospodine Cirilova, pošto prosto on je gde god odputujete, on je naš brend. I to je to, i sva vrata se otvaraju i sve se ceni i u ovim teškim vremenima nekako finansijske krize i sve cene padaju kad kažete Jovan Cirilov i Bitev i to je nemerljivo prosto. I kažu, pitajte gospodina Cirilova, znači svi se vraćamo tek posle 2 posle ponoći autobusom, ali koliko žele organizovat ćemo vam taksi nazad. Sad je to njega pita, međutim on uopšte nije shvatio zašto ja to pitam. I ovako pred drugima, naravno, on je uvijek bio vrlo odmeren, vrlo kulturan, vrlo znao kada će šta da kaže, ali ta njegova lucidnost je njemu dozvoljavala i da kaže neke stvari koje mi možda ne znamo da iznesemo na taj način. Kaže, Bože, ovi moji mladi saradnici, pa kako možemo da odemo ako svi drugi ostaju, naravno da nećemo otići. I sad, nije ta anegdota toliko bitna, nego to je jedna jako bitna Jovanova osobina koju smo mi nekako, i od njega se uči u tom smislu. Vi ste danas spomenuli da je pedantan. Ja mislim da to nije pedantnost, mislim da je to užasno poštovanje tuđeg grada. Jer to je to razmišljanje. Zašto bi
mi otišli, ako će već drugi moći da budu tu do dva noću. Kao što Jovan nikad, koliko ja znam, nije izašao sa predstave i otišao, kao što je otišao u svaki grad zemlje Srbije, kao što je otišao bilo kako. Jako je poštovao tuđi rad i, moram da kažem, tuđe vreme. Znači, nikad se nije desilo da Jovan zakasni, da Jovan ne dođe, ili ako je nešto što je opravdano, nikad se nije desilo da on se ne javi. I to je jako, jako, jako retko, čini mi se, u ovom našem poslu, pogotovo kada radite sa umetnicima, to umetnike opterećuje, ta vrsta preciznosti. A mislim da je poštovanje tuđeg rada kod njega bilo na jednom zavidnom nivou. Idemo na reklame pa ćemo nastaviti razgovor. Čuli smo sada muziku, baš vas da pitamo, zato što smo mi imali jednu nedoumicu da li večeras da imamo uopšte muzički ansambal. Međutim, čuli smo se sa rediteljem Aleksandrom Mandićem i on je rekao ne, ne, nipošto nemojte da otkazujete muziku. I sam Jovan bi vam rekao, da li se slažete, možda bi nekom zasmetalo... Jovan nije imao sluha. Njemu uopšte nije smetalo. Taj talenat nije imao, tako da njemu nije sve je. Ne, da li je nepristojno što imamo muziku, eto, to je... Pa ne znam, nije. Mislim da te vrste klišeja verovatno nisu... A se nekako prva reč koja je meni na umu kada pričam o Jovanu Ćirilovu, to je kao sloboda. I ne mogu da ironiziram to osjećanje ni na jedan način. Jer mislim da nekako on je zagovarao slobode, on se tako na taj svoj dobro politički način borio protiv cenzure svake vrste. I nas je prilično nukao, odnosno učio kako se suštinski bori sa cenzurom i kako se ono bori sa autocenzurom i kako se bori za pravo reči, misli i umetničkog nastupa. Ali je znao granicu u toj borbi. Imao je strategiju u toj borbi. Evo recimo, u Jugoslovenskom dramskom je Slobodan Selenić imao premijeru. Ta se drama, odlična predstava na Bojanu Stupici u režiji Dejana Mijača. Ona se zvala Četniki. Zato što jedan engleski oficir u toj drami izgovara Četniki, a reč je o drami Ruženje naroda u dva dela. A Četniki je bio naslov koji je Slobodan Selenić dao, a Ruženje naroda u dva dela je Jovan Ćirilov dao. Imao je bojazan da će biti problema sa aktuelnim vlastima ukoliko se nazove Četniki. Vjerovatno je bio u pravu. Znao je da odredi tu granicu, da sebi ne napravi previše veliki problem, a da izađe ista predstava sa koja se drugačije zove. Mislim da je to da imao strategiju osvajanja slobode. I mislim da ako smo nešto uspevali da od njega, tako da kažem, naučimo zanatski u odnosu na socijalne kontakte i kao mogućnost ostvarivanja svojih sloboda,
i razvijanja svojih hrabrosti. Mislim da da je on to na jedan osobit, kako kažem, stilski, estetski način radio. Veoma je zanimljiv i njegov odnos sa ženama, Enad. I postoje dve ključne ženske osobe u njegovom životu. E sad, ali radio je sa 20 žena u Bite festivalu. Ali ipak dve se izdvajaju. Jedna je njegova majka, koja je bila ljubomorna na sve što priđe njenom sinu. Bilo kog pola da je. A taj koji prilazi. A druga osoba je bila Mira Trajlović, naravno. Kad je on pobegao ispod Mirinog skuta iz ateljeja i prešao u Jugoslovensko dramsko, i onda sam ja došao, posle mesec dana sam ja se zaposlio u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, onda me redovno Mira Trajlović zvala ujutru kući telefonom sa jednim stalno istim uvodom. Rekla je: dragi Nenade, razlika u godinama između nas je tolika da ja bez bojazni mogu da vam iskažem sve svoje naklonosti. A zatim vas molim da mi kažete zašto je Jovan onoliko nervozan, kakve to probleme ima u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ja sam rekao: Miro, da znate samo da sam ja lojalan saradnik svome direktoru i ja vas neću upoznavati sa lokalnim problemima kuće u kojoj vi ne radite. Ona je rekla: dobro, srce zdravo. I pokušavala je više puta da dođe do informacija. To je bio jedan čudesan odnos. Nikada u tome nije uspela, ali je Jovanova prva premijera je bila katastrofa. Propala je u Jugoslovenskom dramskom. Prva premijera je bila na Bojanu Stupici. To je Dragoslav Mihajlović u režiji Nenada Ilića i Žarko Leušević se spušta u nekom čamcu, u onom malom pozorištu sa konopcima na... Neki užas je bio od predstave. To potpuno neuspelo. I onda me zvara Mila Trajlović sledeći jutro i kaže: ste videli Jovanov debi? Tako da je to bio vrlo kompleksan odnos. A drugi je odnos bio sa njegovom majkom. Oni su živjeli zajedno do njene smrti. Posle Jovanovog razvoda ona se uselila i više nije izašla. Nije, pošto je on voleo šufnudle, nikad mu nije pravila šufnudle. Rekla je: što se mene tiče, do kraja života ih nećeš jesti. Nijedna knjiga u tom malom stanu nije mogla da bude u njenoj spavaćoj sobi. Znači, nijedna knjiga. Sve su bile natrpane u njegovoj i u ostalim prostorijama. A bila je ljubomorna i na Jelenu Šantić, Jovanovu prijateljicu i moju, pokojnu Jelenu Šantić, koja je imala svoj circle u svom stanu, prostranom, i tu nas je primala. I ja sam vrlo često bio izbacivan iz nepoznatog razloga, pa udarala mi je čežnju, pa po tri meseca me nije pozivala. I mušičava Ruskinja, jel? I onda je Jovan me sretne na ulici i kaže: šteta što juče nisi bio kod Jelene Šantić. Bila je predivna, eros u kuhinji, topla ruska salata. I ja mislim: topla ruska salata, dobro, nisam bio. I ja odem popodne, kažem: dobro, pa pravit će ona to još, jeli, da pozvaće me. I ja odem to popodne da uzmem neku knjigu, njegova majka bila kod kuće. I onda ja sednem tamo, tražim te knjige, a ona kaže: jao, Jova je juče bio kod one Rusčetine. Jeo je toplu rusku salatu, celu noć je povraćao. I sad dođe Jovan, donese sladoled, a njih dvoje, tu je prestajala majčinska ljubav, za slatkiše su se tukli i sakrivali čokolade iza knjiga jedno od drugog i tako dalje. I on donese sladoled i pita mene: hoćeš sladoled? Ja kažem: hoću. A pita, i ode, donese sladoled meni i donese majici. I ona kaže: ju, i meni si doneo? A on kaže: pa naravno. A on kaže: nisi podgrejao. To su bili odnosi mame i sina u toj kući. Ali Jovanu bi se napunile suzama oči uvek kada bismo pomenuli njegovu majku nakon što je umrla. Bio je jako vezan za nju. Imao je dve mame i dve tate. U detinjstvu su se razveli. Majka je napustila svoga muža, otešla za nekog Nenada u kog se zaljubila. I Jovan je bio de facto jako razmažen. Imao je dve mame i dve tate i svi su ga obožavali u Kikindi tamo. I celog života je tu razmaženost emitovao u stvarima koje je smatrao sebi važnima. Da, iako je Jovan često
istica upravo tu karakternu crtu njegove majke, da je bila veoma duhovita. Jeste. I stalno je prepričavao to, kako ga je pitala jedan put, pa pobogu Jovane, što stalno nosiš duge rukave? On kaže, stidim se svojih ruku, mislim da su, da su ružne. On kaže, pobogu, pa što ne pokriješ lice? Da, da, da. Ili rekli su danas... Ima izvanrednu knjigu, on zapravo... Jeste, mami je da, pisao. Da. Rekli su danas da ne izlaze stari ljudi, a mama kaže, pa nemoj da izlaziš. Tako. U toplog vremena. Jovan je stalno bio duhovit. Jovan je i do posljednjih dana nekako bio i zadržao taj duh i nekako kad god on uđe u bitvu, bitvu živi, kancelarija živi. Bilo da uđe veseo, bilo da uđe nervozan, bilo da uđe tužan, to je taj neka doza lucidnosti i neka doza ironije, ali sa dobrom namerom. I to se osjeća. Nenad je rekao da Jovan nije imao sluha, a sada da pogledamo da li je imao talenat za ples. Sentía, mi vista se apagaba de desesperación, las lágrimas secaban. De momento yo miré, con mi alma destrozada, pues ya iba a amanecer y la ventana se cerraba. La sorpresa fue tan grande cuando alguien me llamaba para darme la noticia. Kao što ste videli, današnja emisija posvećena je plesu, i to sportskom plesu i ostalim okretnim igrama, salonskim i tako dalje. Maja, kako se ovo zvao, ples koji smo odigrali sada? Pa ples koji smo odigrali se zove rumba. Da. Inače, spada u grupu latinoameričkih plesa. Evo, još jedan put smo pogledali insert iz emisije Ćirilov. A mi ćemo sada direktno uključiti reditelja ovog serijala, koji je nastao uopšte po njegovom predlogu. I gospodine Mandiću, dobroveče. Dobroveče. Prvo, hvala vam što ste nam ustupili ove materijale da podelimo to sa publikom večeras. A drugo, kažite nam kako je nastao serijal Ćirilov? Vrlo prosto. Ja sam ga na nekom prijemu sreo i rekao, Jovane, jel hoćeš da radimo jednu seriju kakva ne postoji, svaki dan da uveče uživo imamo emisiju. I on je u trenu, sinem u očima i kaže, ma da, naravno, hoću. Tako, posle sve je bila stvar tehnike i radili smo to 200 emisija. Svako veče, osim petka i su, mislim da smo 6 puta nedeljno. Jedan dan smo ipak pauzirali, ali to je bilo... I ono što je, što ste iz ovih sincerata mogli da vidite, nismo imali sedišta, nismo imali stolice. Bilo nam je stajanje i bilo nam je uvek važno da ima neke akcije, da unutra se nešto u emisiji događa. I svakog veče smo nešto organizovali, neko zbivanje. I on je u tome uživao i jako u tome učestvovao da oživi emisiju nekako, da ona ne bude nipošto, da ne bude sedenje i obično razgovor. Divno, da. To je zaista nešto po čemu je Studio B... A da vam kažem nešto što mi niste pitali. Nije rečeno, što je vrlo interesantno. Jovan nikad nije bio bolestan. Ja ne znam da li je on nikad bio kod lekara. Verovatno nije. Od prve bolesti od koje se razbole, on je umro. Njega je ta mladost, urođena mu mladost, sačuvala radoznalost, živost, otvorenost, sačuvala ga je od svega, do samog kraja. Da, divno. Evo, molim vas samo za kraj, pošto smo već pričali nešto o odnosu Jovana Ćirilova i Mire Trajlović, da li hoćete s nama da podelite tu anegdotu, kako su izgledali ti njihovi razgovori, te žučne rasprave koje se mogu i nazvati čak i svađama? Pa ja sam tome malo... Ja sam Jovana upoznao
69. godine, 70. Tad sam režirao u ateljevu, to njegovično ne znam, nije ni važno. Ali tada sam, tako sam i Jovana upoznao i nju i malo sam primirisao tu atmosferu ateljeja. I znam da je to bila opšta zabava. Jovan se stalno, rekao bi to znacima navoda, svađao sa Mirom. Svakog dana i neprekidno oni su se svađali. Da li se to možda zovete rasprava i tako dalje. To je prosto bio jedan ritual koji su obavljali između sebe. Na izgled su jedno drugo jako nervirali, ali to je bila neka simbiotička neka veza među njima i to je funkcionisalo na opštu zabavu celog ateljeja. Gospodine Mandiću, hvala što ste se uključili u naš program. Da ja nastavim. Da, evo sad priča je o tome kako se Ćirilov svađao sa Mirom Trajlovićem. Vi ste isto nam izneli primjer tog odnosa, ali htjela sam da kažem kako je zapravo Ćirilov uspevao da pomiri dve strane svoje ličnosti. S jedne strane taj kreativni umetnički um, ali s druge strane vrlo jedan jasan, pragmatičan, precizan i pre svega profesionalno. Mi smo to spomenuli delimično, možemo sad to da objasnimo na nekom baš primjeru. Pa možda ne ni na konkretnom primjeru, ali kad se bavite, i svi će znati ko se bavi produkcijom ili organizacijom, to je jedan specifičan odnos sa umetnicima i, da kažem, kreativnim sektorom, kao i što taj isti kreativni sektor je uvek opterećen nekom administracijom, rokovima i tome slično. I tu se uvek pravi taj balans i cela ta igra. Ali za Jovane je meni jako specifično i to je nešto što treba jako ceniti i to je, da kažem sad, naše iskustvo iz poslednjih godina, ne znam kako je pre bilo, da imate jednu osobu velike kreativne slobode, jednu veliku umetničku ličnost koja se, znači umetnički direktor, bavi selekcijom, bavi umetničkim stvarima, ali koji je bio sposoban da se tako brzo adaptira na promene u vremenu. Znači, on je osnovao taj bitev kada su stvari funkcionisale sasvim drugačije. Sada, kada festivali funkcionišu u jednom tržičnom sistemu, on je tako nekako lako znao da vam ne pravi probleme oko svih stvari za koje je potrebna administracija, rokovi. Nijedan rok Jovana nije trebalo slagati. Da je, znate, uvek kažete dva dana ranije da je nešto da biste imali rok. S Jovanom se najotvorenije ovih poslednjih godina razgovaralo i nekako je shvatao šta znači zadata reč, šta znači ugovor, šta znači bilo kakav rok. Nije mu bilo teško da sluša, mi obično imamo te neke sastanke oko tehničkih pitanja predveče ili popodne, nije bilo teško pozvati ga 2, 3, 4, 5 puta, nikad mu niste bili dosadni, uvijek je saslušao i vodio je računa o svemu i to je nekako jako dragoceno. Ja mislim da je dragoceno također da čujemo i šta je Jovan Ćirilov rekao, zašto ljudska vrsta ima toliku potrebu za umetnošću. Znamo, čovek kad je gladan, on uzme u hranu. Čega je čovek gladan kada traži umetnost? Gladan je u svakom slučaju jednog saznanja koji je lakše prihvatiti nego što je filozofija i nauka. I naravno i poezija. Poezija je jedna vrsta filozofije koja je rečena slikama, metaforom i koja je kao takva bliska čoveku, naravno sa svojom lepotom, recimo u poeziji, sa svojim ritmovima i sa svojim izuzetnim rečima. To je bacanje nove svetlosti na nešto što čovek zna u sebi, oko sebe, oko običnih stvari i oko zaumnih stvari. Kažem, Aci, ja sam propustila ovu epizodu emisije Agape, ali evo, dakle, cijela emisija Agape će biti posvećena i memorijem Jovanu Ćirilovu, pa će biti, jel tako, sad u nedelju? Tako, sad u nedelju u 20 časova. Dobro, sad toliko i dalje priča može da se plete o Jovanu, već da kažem ulazimo u završnicu emisije, da potvrdimo još jedanput i taj njegov umetnički rad i kako je on oplemenio beogradsku kulturu. Sve vreme smo ovih dana čitali po tekstovima da pre svega nije bio elitista, ali da, s druge strane, jeste donosio tu vrhunsku umetnost. I sad kad slušamo vas dvoje, kao da su to opet dva neka tabora, vi ste previše pesimistični i vidite stvari realno. Jelena, ne, to je generacijska razlika. Ja, gde je on tu bio? Baš me zanima. Ja znam za bolje. Da, pa da. Znam za bolje. On je sam bio elitan, pa nije imao potrebu da promoviše nikakav elitizam. Naprotiv, prezirao je te neke ekskluzivnosti koje mnogi ljudi gaje
oko bilo čega. Je nevjerovatno liberalan čovjek, potpuno otvoren i kao jako to... Kad je reč o samoj kreativnosti njegovoj, ja mislim da on nije bio kreativan previše, kao u umetničkom smislu nije bio kreativan. Bio je kreativan na nekom društvenom planu i na organizacionom, na nekom velikom globalnom zamahu je bio kreativan. Znao je da povezuje stvari. Bitef je bio epohalno organizovan i bio jedan od najvažnijih festivala na svetu. Prosto je istorija druge polovine 20. veka zbog toga što je on shvatio de facto globalni trenutak. Ne on, nego i Mira isto, i ljudi koji su konačno stali iz organizacije tog festivala, jer je to bilo jedino mjesto gdje su Rusi mogli da gledaju zapadne predstave i zapadnjaci da gledaju ruske predstave. To se nije moglo inače na nekom drugom mjestu. Ali ta zemlja je tada imala te performanse i to je mogla da iznese. Sada to ne možemo i sada mora da se menja neki koncept i da se nešto... Jer po tom konceptu koga više nema, ne može se ništa organizovati. Ako se ta ponovo ne pojavi neka gvozdena zavesa, pa mi budemo u situaciji, ali mislim koliko Srbija može da bude Jugoslavija, toliko i Bitef može da bude danas ono što je nekada bio. Ali Bitef je bio i 80. godina, i 90. godina, i 2000. godina pod umetničkim rukovodstvom upravo tog Jovana. Znači, on je znao da pravi Bitef i 90. i 2000. dobro. Da li je to gori ili bolji Bitef, ali ne možemo... Pa ja sam bio direktor u to vreme i ja ti kažem da je bio gori. Znam i meni si bio direktor. Tako da ne moraš da mu ubeđuješ da je bolji kad nije. Ali čini mi se da se i koncept festivala, ne da mi se čini, nego znam, zato što se ozbiljno bavimo kao nekom idejom da taj koncept, i sa Jovanom smo se mnogo bavili i Janjom, bavili pričama na koji način sada može da se malo, da se nekako redefiniše ili drugačije formuliše kao ono, šta bi Bitef mogao sada da bude za zemlju i za region. I skandal bi bio ako regionu Bitef ne treba ili ako zemlji Bitef ne treba, Bitef ćemo mu nametnuti. Zato što ne možemo baš da odustanemo od svega. I bojim se da Jovan jednog trenutka nije planirao, nije imao u primisli da ćemo nakon 49. Bitefa stavimo ključ u bravu i da kažemo ajde sad na bijenalno pa na spavanje. Ja mislim da je Bitef potreban Srbiji samim tim što ga Srbija ima 49 godina. Slažem se, ne treba bude kakav takav, ali slažem se i sa sobom da se Jovan jako brinuo o nekako rastu i razvoju i menjanju tog tela, a da bi ga održavao u životu. I tu je bio jako kreativan. Bitef je jedan segment Jovanove ličnosti, tako da u budućnosti Bitefa... Eto, ja ti želim svaku sreću i to je divno što si ti optimista. I evo, ako treba neka pomoć, tu sam. Da, treba. Ali to je jedan aspekt samo njegovog angažmana i on je u tome bio veoma uspešan na kraju krajeva, ali prilike su bile sve loši i loši, pa nije ni on mogao da ostane takav kakav jeste. A ne znam, većina ljudi ne zna, mislim da mali broj ljudi zna, on je pisao dnevnik svaki dan. I ne samo dnevnik, kolumnu. Svoj dnevnik je pisao svaki dan. I to je pisao ne tako što bi opisivao događaje, nego samo faktografski. Gde je bio, šta je radio i koga je sreo, jer se to sve zaboravi na kraju krajeva. I crtao je. Nije imao sluha, ali je umeo da crta dobro. I fotografije. I sad ne znam da li to može takva vrsta dnevnika nekom da bude interesantna, ali sigurno u faktografskom pogledu je to jedna mala enciklopedija jednog veoma bogatog života. Tako da s te strane obraćam pažnju ljudima u arhivu grada da neko to možda može da klasifikuje. To su ogromne knjige ukoričene, pošto je on to radio ceo život. Eto, to je ta neljudska upornost. Čovjek koji celog života piše dnevnik je za mene nedokučiv. Iako sam mu bio prijatelj 35 godina. Nažalost, evo, vreme je isteklo. Ostalo je da vam se zahvalimo što ste večeras tu bili sa nama i da kažemo i te podatke da će sutra biti održana, je li tako, komemoracija u Jugoslovenskom dramskom pozorištu u 12 časova. A sahrana će biti na Novom groblju u aleji zaslužnih građana. Pola tri se kreće ispred kapele. Tako je, u pola tri se kreće ispred kapele. Hvala najlepše, Šidam. Hvala vam. I za kraj, muzika.